I zato je to izazov te vrste, a sa druge strane u pozorištu to vreme, taj kontinuitet stavlja glumca na drugu vrstu ispita, jer svaki put kada se igra ista predstava dolazi do nekih novih iskustava i onda kao kada plivaš u okeanu na različitim talasima, nikad ne znaš tačno gde će da te bace, iako imaš strukturu. Tako da je to zanimljivo, jer na primjer, moji studenti umeju nekada kažu, a ja sam to ranije govorila i tako dalje, o, moj lik to ne može da uradi, kao, eto, moj lik nikad ne bi rekao, eto, moj, ne bi ona nikad pila to piće ili nešto tako. Mislim, kako znaš? Probaj. To je moj savjet, zato što kao i u životu, mi mislimo da nekad mnogo toga znamo o nekom drugom, a ljudi nas iznenađuju svakog dana. Prema tome, zaista sve zavisi od toga kako ćemo, koliko ćemo se upustiti u kojoj vrsti istraživanja. Sve treba probati u svakom. Probati pa proceniti sam. Kako se lik osjeća dok to radi? Nikada nisi maštala da postaneš glumica. Rođena si u Topoli, onako odrasla si pažena i mažena u porodici koja se selila, koliko sam shvatila, često, a ti si se opet najlepše osjećala u društvu dečaka. Kako se sećaš svog detinjstva? Da, baš sam bila pre neki dan u Topoli. Pa da, meni je detinjstvo i ta neka mladost, 15, 16, 17 godina, to je meni sve bilo vezano za Topolu i Oplenac. Ja sam tamo rodila, ali da, moji roditelji su, živjeli smo u Kladovu, pa sam onda ja, vratili smo se u Topoli, sam bila 4 godine, završila školu i tako dalje. Nekako je to sredina koju ja jako volim taj grad, ja volim Karađorđev konak, crkvu, Oplenac. I imala sam predivne prijatelje, predivnu grupu dečaka koji su bili beskreno kreativni, muzičari, umetnici, slikari, igrali su tenis, odbojku. Znači, meni su devojčice, moram da priznam, bile malo dosadne, zato što su stalno igrale lastiš i pričale neke priče o dečacima, a dečaci su bili akcija. I onda je sa njima bilo, mislim... Vrlo zabavno. Pa da, nikad kraje. I baš sam pre neki dan videla svog prijatelja jednog dugogodišnjeg tamo i stvarno imam te neke predivne uspomene. Ako sam ikad nostalgična nekako, da, može čovjek da kaže da mi je žao što nisam, eto, nema više mogućnosti da provodim onako neki duži vremenski period u Topoli. I si razmišljala o tome šta ćeš biti kad porastiš, pošto devojčice i dečaci ostalo maštaju kad porastem, bit ću dečaci pilot ili lekar ili ne znam, a devojčice učiteljice ili glumice, naravno pevačice, to je onako atraktivno. Da li si ti ikad razmišljala šta će i gde će te odvesti život? Znaš šta, ja ne znam, ne mogu da se sedim, jer sam tačno razmišljala, ali mogu da se sedim po tome kako sam se igrala. A znam da sam, po tome kako sam se igrala, mogla sam da eventualno budem arhitekta, jer sam imala to pravljanje kućica i tih nekih, to mi je bilo ono kobe. I nosila sam neki dnevnik, igrala sam se škole, to je istina. To mi je bilo jako zanimljivo kao da ocenjujem ko je pravedan i nepravedan. Stalno sam. Osjećanje, da. Da, da, kao nešto, kao ne može neko ko je, jel? Nekako nestaša na račun drugoga da uspe ili što ja znam, i pa sam ja to neku pravdu od malena volela da regulišem. Tako da možda, ne znam, zaista, arhitekt ili prosvetni radnik, vidiš kako je to interesantno. Delam, pa i jedno i drugo ima, arhitektura opet ima veze sa ovim što ti radiš, ipak gradiš neke svoje svetove kao i uloge. I uloge je neka vrsta arhitekture. Kako si rasla, tako si pretpostavljam menjala neke svoje sklonosti. Kako si bila kao đak u školi? Bilo neki štreber najgore? Šalim se. Nisam bila štreber, to je moja jedna drugarica iz Topole, iz Obdaništa, moje dugogodišnje prijateljstvo. Milica ume da kaže, ja nikad ne razumem kako si ti mogla da dobiješ sa one petice onako. Jer ja znam da ti nikad nisi učila na vreme.
I to je istina, ali sam bila promućurna zato što sam znala koji je redosled u dnevniku. Tako da nisam baš sve onako kako treba, ali bi znači, procenila situaciju. Znači, hazard bi bio cijeloj priči. Pa kad dođe otprilike nedelju dana pred slovo S, Stanojević, a ja fino obnovim malo lekcije pre i posle i bog zna kako se javim da odgovorim. Ne kaže, meni je to bilo fascinantno, a znam da nisi učila se. Tako da, da, bila sam odličan đak i to nije bio neki problem, jedino što nisam baš onako regularno to se učila. Dolazak u Beograd, šta je promenio i da li je nešto promenio u tvom životu? U ovom trenutku? Ne, u trenutku dolaska. A, misliš u detinjstvu? Mm-hmm. Aha, da, kada smo došli iz Topole. Pa jeste, da. To je... Ja sam se jako dobro uklopila u sredinu Banu i Strahinje i to moje odeljenje. Imala sam dosta dobre drugarice tu na Banovom brdu. Veći grad, dosta toga interesantnog, ali nisam se odvojila od Topole u smislu da sad kao, kako bih rekla, taj veći grad mi zameni sve, nego sam se trudila da održim tu vezu, da. Kontakt je postajao, čak si stalno odlazila i dešavalo se da petak, subota, nedelja, tako stoji, provodiš u svom rodnom gradu i gradu za koje su te vezivali. Obično su svi dolazili iz manjih mesta u Beograd, ne bili se napunili energijom Beograda, ti si bežala odavde. Pa nije da sam samo ja bežala, nego je to bilo neko srećno vreme kada je mnogo Beograđana išlo u Topolu. Da, ne znam, provede vikend ili tamo nekako da se zabave, jer je ona nudila. Bila je onako malo, kompaktno mesto sa nekim kulturnim događajima i blizu Beograda, tako da je bila puna život. I u tom smislu da, i ekipa mi je bila tamo, tako da jeste. 13. gimnazija, novi izazov u celoj priči. 13. Beogradska gimnazija, da. Opet jaki đaci neko ko je mogao da isprati ritam ove gimnazije koja je tada kao i sada prestižna gimnazija. Jeste, 13. Beogradska gimnazija. Ja sam imala veliki strah misleći da će to biti ta izazovna gimnazija. Međutim, ja sam bila druga generacija usmerenog obrazovanja i po tome kako pričaju studenti bivših gimnazija, znači generacija 50 i neko godište, izgleda da je nama bilo lakše, zato što se tada tek je počelo usmereno obrazovanje i onda, ne kažem da je ono baš bilo lako, ali ja sam bila smer speaker, voditelj programa i ništa, najnormalniji prelaz, nije bila toliko velika panika kao što sam ja mislila da će biti ta srednja škola. A praksu ste imali u 202. Radio Beogradu i tamo ste pekli zanat. Ali pre toga smo imali praksu u fabrici Aroma, sad sam se setila toga, i još u jednoj. Išli smo u neke dve fabrike u prvom i drugom, ja mislim, razredu, a posle smo išli na Radio Beograd kada smo se specijalizovali. Da, treći četvrta godina. Prva i druga je se išla u fabrike da se radi onako za strugom i za svim ostalim. Umka, da, tamo smo bili. Znam se neke kupaće kostime pakovalo u neke kese. Stavljali etikete. To je bilo, sad se setila. Da. A treća, četvrta godina išli smo, da, ja sam radila u 202. sam imala praksu i u Radio Mladenovcu. To mi se bilo dopalo, da, pa sam radila tamo malo honorarno. Pri honora je, koliko sam shvatila, bio upravo iz posla radiovoditelja. Jest. Prvi honorar je bilo, da, to je to, Radio Mladenovac. Dobro, i to je kako je utrošen prvi honorar, da li se sećaš? Teško pitanje. Ne znam, verovatno u Topoli. Negde u Topoli. Nekom kafiću. U isto vreme, kako si, što kažu, pošla u srednju školu, tako se desila i jedna veza sa, odnosno susrela si pozorište. Kako je došlo do tog susreta i ko je inicirao taj
taj susret sa pozorištem. Da. S pozorištem susret. E, moja mama, i to me je obavezala da kažem danas, što je rekla da stalno govorim u mojim intervjuima lažne interpretacije, da su me neki drugi ljudi uputili u to pozorište, a ona kaže, ja sam tebi donela poziv. Tako da, mama, hvala. Ona mi je donela, pozorište susret je se oglašavalo kao amatersko pozorište tu u kraju i ona mi je donela taj neki mali oglas, poziv. Ne mislim da su to čak oni ubacivali u poštansko sanduče i tako sam ja saznala za njih. A posle smo mi isto iz 13. gimnazije radili stilske vežbe u pozorištu Tako sam postepeno se ja upoznala. To je bilo u mesnoj zajednici Mihajlovac. To je bilo jedno predivno amatersko pozorište. Jako lepe predstave su se radile, avangardne, i onako dolazili su profesionalni reditelji i vrlo, vrlo interesantno. I ja sam potpuno slučajno u radu sa Nikolom Jeftićem se kroz te probe sa njim zainteresovala u smislu, meni se ovde nešto dopada, ovo, mislim, prosto me je to povuklo, a ne kao iz neke ambicije, ja bih voljela da budem glumica i tako dalje, nego me je taj zanat zaintrigirao. To je ovako jedna vrlo, vrlo interesantna stvar, kako nastaje jedna predstava i šta se sve dešava u tom kreativnom činu tokom proba. Vrlo, vrlo zanimljivo.